Ono što si mi malo čas rekao, malo me dirnulo, mislim, nisam baš bila zadovoljna. Rekao si da si uništio sve fotografije. To su one fotografije koje sam ja koristila za emisiju. Evo ih u emisiji. Hvala Bogu što sam uradila tu emisiju. Tvoje fotografije kad si bio mali, sa svojim ocem, majkom, iz Bruklina, sa Ekatarinom, sa sastavom Ekatarina Velika, sa Megi, sa Gerom. Magi sa Gerom i Bojanom i ostalima, tvoj ceo život, ti si to sve uništio. Zašto? Ne samo to, nego ja sam, kad je se majka upokojila, ja sam odmah uništio sve njene stvari iz njene sobe što su bile u manastiru. A onda sam otišao u stan u Beogradu i pokupio sve njene stvari iz Beograda. Nešto sam poklonio koje je hteo. Ostalo sam sve spakovao i doneo u manastir i pogotovo nisam ni znao koliko je ona imala albuma iz celog života, iz njenog života, kad je ona bila mala, pa onda kad sam ja bio mali, pa onda ceo život zapravo. To je, ja mislim, bilo nekoliko hiljada fotografija. I ja sam jako emotivan čovjek. A to mi nije potrebno. Ja želim sve svoje emocije da pružim Hristu. Jer ja kad sam otišao u manastir, uopšte taj odlazak u manastir, to nije uopšte jednostavna stvar. Znači ja sam bio jedan mlad čovjek kao i svi drugi, sa puno ljubavi, radosti, zanimanja i tako dalje. I kad se odlazi u manastir, to je jedan strašan prekid svega toga. I da bi čovjek opstao u tom jednom potpuno novom resetu, monaškom životu, on mora mnogo da stekne ljubavi Božje i blagodati Božje, da bi opstao i da bi napredao i da bi bio radostan. Nažalost, dešava se da ima monaha koji tako se muče u manastirima, muče se u svom monaškom životu, jer negde nisu prineli dovoljnu žrtvu. A ja, okusivši ljubav Božiju davno još, ne davno, ali još pre monaštva, još to je bilo naravno kad se obratio u Njujorku, ja sam zaželeo punoću te ljubavi. I on se shvatio da meni moj prvi duhovnik, otac Makarije Roselo, katalonac, tako sam ga zvao, moj katalonac pravoslavnog srca, u Njujorku, on je bio moj paroh, ali on je bio arhimandrit, on je bio monah koji je živeo u celibatu u Njujorku. On je meni govorio, kad je već spoznao ko sam i šta sam i kad je shvatio da sam ozbiljan, da sam zaželeo, onda me prihvatio on kao njihovog člana. Oni su tu živjeli na Gornjem spratu u crkvi. On je meni govorio, Aca, Jesus is a jealous lover. Aco, Hristos je ljubomorni ljubavnik. On tebe želi potpuno, u potpunosti. Ja sam to zaista doživao. I kad je to tako, onda čovjek mora da prinese žrtvu. Znači, mala ljubav, mala žrtva. Srednja ljubav, velika ljubav, velika žrtva. Nema ljubavi, nema žrtve. Krajnja ljubav, ultimatna žrtva, na smrt. I ja, zavolivši Boga svim svojim bićem, ja sam od starta krenuo da prinosim maksimalnu žrtvu koliko je to do mene. Naravno, svakako da imamo monaha koji imaju i mnogo veću žrtvu i mnogo veću blagodat od mene, ali to je po mojim očima. Između ostalog je bilo to potpuno odsecanje svake emotivne vezanosti za bilo šta u ovome svetu. Ja volim ovaj svet, ja volim ljude, ja volim tebe, ja volim moju bratiju, ja volim sve ljude koji su u mom okruženju, ljude koji dolaze sa mnom na razgovor. Ali to je ljubav koja me ne odvaja od Hrista. Ona je nekako zdrava ljubav. I to je ljubav koju meni Gospod daruje. Međutim, ljubav, duševna, ovo je duhovna ljubav. Ali duševna ljubav, ona ume da zasmeta. Ona ume da me odvoji od Hrista, da me rastuži, da me vrati u neke setna sećanja, gde to nije duhovno, to je duševno. Postoji velika razlika od duhovnog i duševnog. To što je duševno, a sklon sam tome, ja pokušavam da skroz izbrišem iz svoga života, ne bili, zato da, jer mi to prepreka ka Hristu voljenome. Potpuno te razumem iz tvog ugla,
iz mog ugla. Žao mi je što sam ti vratila te fotografije, ja bi ih sačuvala. Trebalo je da kažem da sam ih izgubila, jer su predivne, ali dobro, imamo ih negde u elektronskoj formi. Ja sam upoznala jednog monaha u manastiru Podmajine koji je spalio sve svoje slike, koji je bio slikar. Pa recimo to je jedna od tih stvari. I ja sam također bila tužna. To je bizarna stvar za ljude u svetu, ali duhovni zakoni su malo drugačiji od svetovnih, logika, tako da kažem. Da, nama to teško pada kada čujemo, ali razumem.